Hajde. Dao bi prvo reč gostujućem igraču. Pa, htio bih pre svega da čestitam na pobjedi Partizana. Jedna fair play, korektna igra od strane njih. Mi na početku utakmice kao da nismo bili tu, bili smo izgubljeni, nismo poštovali dogovor iz slačionice što smo se dogovarali cijele nedelje. Ništa, poslije kad smo mi hteli u drugom poluvremenu, onda i nije moglo i nismo imali sreće i sve to malo, Partizan je to pametno odigrao. Odvojio se na par nekih kontri, posle su držali tu razliku i to je to. Htio bih da im čestitam i da im poželim sreće u nastavku takmičenja i to je to. Andrej. Pa ništa, čestitao bih Peter Šamota na dobroj igri. I mojim saigračima i takođe. Vrlo važna pobeda za nas u borbi za play-off. Sledi derbi, isto bitna utakmica, derbi kao derbi ima posebno na draž. Nadamo se pobedi i nastavno da uđemo u play-off. Kao što bude. Hvala vam, momci. Vi možete da idete. Trener gostujuće ekipe. Nešto čestito ekipi Partizana i poželao puno sreće u daljem takmičenju. Ove dva boda sigurno već približava ih i gornji toj u play-off, igri za play-off. Nas ova pobjeda, da smo pobedili ovi bodovi i ova utakmica je spremana da nas digne iz donjeg dela tabele. I neke mirnije vode, naravno sa utakmicama koje nam slede. Nismo uspeli u tome, šta znam, delovamo na trenutke da možemo to da uradimo, da se izdignemo, loš početak, dosta omaša, dosta loših šuteva, dosta stegnuta ekipa iz nekog razloga, da li je to posledica umora ili čega već. Od utakmice protiv Niša u Aranđelovcu koja je bila mnogo drugom nivou, na većem nivou, bar moja ekipa je tako igrala, ne podcenjujem ekipu Partizana, ali stvarno u nekim situacijama jako, jako loše smo delovali, bezidejno. Što je to Partizan naravno iskoristio i priveo utakmicu još po meni već u prvom poluvremenu u svoju korist. Završio onako kako su i počeli. Toliko, još jednom čestitam Partizanu i želim vam sreće. Trener domaće ekipe? Naravno, zahvalio bih se na ovim lepim željama i na pohvalama, ali ja ću reći, mislim, jako je teško igrati uvek protiv Šamota, jer to je dobra, iskusna ekipa. Mislim, moram da kažem, kuriozitet, ja sam igrao protiv Lome i protiv Milnića, tako da znamo kakvi su to igrači, na kom nivou i mislim da su na jako visokom nivou. Sad mi dolazimo u jedan drugi problem, a to je da bez obzira što je ekipa jako mlada, zbog nekih drugih rezultata i zbog naše pobjede u Leskovcu, već sad počinje da se priča o play-offu malo više nego što je to možda bilo u prepočetka drugog dijela i što je realno bilo onako možda i nerealno za ovu mladu ekipu i to je sad možda jedno opterećenje. Mislim, mi pokušavamo svi u klubu da ih malo rasteretimo. Ako se ukaže prilika, mi ćemo to da iskoristimo. Ako ne, vidjet ćemo. Čekaju nas jako teške utakmice i sigurno, kao što i Šamo dobru utakmicu odigrao protiv Niša, pa je sigurno došlo do nekog pražnja, tako i mi posle Leskovca, posle one atmosfere, navijanja, navijača, igrati u ovako jednoj mirnoj atmosferi. Naravno, klinci su to istrošili, su se mladi momci. Sigurno sam očekivao, ne zato što sam ja sam, ne znam koliko pametan, ali to je sigurno logično bilo i treba ih samo spremati, rasteretiti, da uživaju oni, da se bore, što oni pokazuju. Iskreno da budem, mislim da smo danas malo bili, ne volim to da pričam, ali skrenuli smo u jedan sistem igre u odbrani sa Pežaricom, Matijom koji nije tu iz opravdanih razloga, videlo se da malo fali rotaciji, nismo bili, završavam sa taktikom, nismo bili pravi u napadu, onako malo agresivni kao što je to bilo u Leskovcu, tako da je to verovatno i posljedica jedne dobre, iskusne ekipe u odbrani. Ne pričam još jednom o Miletu, o Lomi i drugim igračima, tako da bi poželio Šamotu sreću naravno u nastavku, ima još dosta da se igra, a mi ćemo nastaviti da radimo. Pa ćemo vidjeti, nas čeka naravno utakmica u derbi, imamo fore 10 dana, to je jako onako dobar period. Kup utakmica i mislim da ovo decu ne treba opterećivati, treba ih pustiti samo na dobro treniranje, dobro rada, mi imamo uslova za to i mislim da ako se neke stvari poklope, imamo šanse da uđemo u play-off i onda da ti momci rasterećeno igre uživaju i da vide kako igrati u ovom trenutku protiv starijih, iskusnijih, boljih ekipa i boljih igrača.
to. Hvala vam puno. Hvala.